Vrijeme je za školu. Jason je spreman na vrijeme. Stop. Dobro jutro, Jasone. Zdravo, učiteljice. Dobrodošao, Jasone. Možeš da uđeš. Naš prvi učenik. Ja sam prvi. Vrijeme je da pokupimo sljedećeg učenika. Ćao. Ćao. O ne, školski autobus, zakasnila sam. Izgleda da je Miki zakasnila. Učiteljice, Miki pokušava da uđe u autobus. Zaustavite ga. O, upravu si, sada ćemo da zaustavimo autobus. Stop. Dobro jutro, Miki. Škola je veoma bitna, moraš uvek da dolaziš na vrijeme. Izvini, učiteljice, sljedeći put neću zakasniti. Molim te, uđi u autobus. Ćao, Jasone. Ćao. Vreme je za školu. Vidim da je Alex spreman. Ha, ha, ha. Alex, hajde uđi u autobus, čekam te. Zdravo, učiteljice, da li mogu da uđem? Alex, gde ti je torba za školu? O, zaboravio sam je. O, evo je moja torba. O, da. Uhu. Ćao, Ćao, Jasone. Alex. Obavezno vežite pojas i uživajte u vožnji do škole. Hej, društvo, vidite šta ja imam? Imam zeleni avion. A ja imam plavi avion. A ja imam ljubičasti. Super. Hej, društvo, hajde da ih bacimo. O, odlična ideja. Wow. Ko to baca avione? Ups. Ne? O-o. Deco, imamo pravila u autobusu. Ne smemo bacati avione, razumete li? Žao nam je, učiteljice. Hajde da se igramo s nečim drugim. Naprimjer, ljigavci. Ja imam nešto drugo. Narod, imate ljigavca? Pa imam i ja. Wow. Wow. Aha, o. Ovo mi ne treba. Ups, ni meni više ovo ne treba. Ne treba ni meni. Vi to bacate smeće. To nije dozvoljeno u autobusu. O, nije dozvoljeno? Moramo da održavamo autobus čistim. Izvini, učiteljice. Ja sam gladna. Ja sam gladan. Wow, svaka čast, jedete zdravo. Pazite da se uvek zdravo hranite, bez brze hrane. Ako jedete zdravo, bolje ćete učiti u školi. Yummy. O, već vidim školu. Stop. Stigli smo u školu. Ok, deco, izađite. Jej! Bit će zabavno. Vreme je za školu. Jej, na času smo. Hej! Hej, Jasone, ustani! Spreman sam za školu. I ja sam spreman za školu. I ja. Ok, naša prva lekcija će biti emocije. Počnimo. Koja je ovo emocija? To je bes. Odlično. A koja je ovo emocija? To je tuga. Odlično. U redu, sada ti, Jasone. Šta je ovo? Jubi! To je sreća. Sjajno. A šta je ovo? To je zbunjenost.
Sada je tvoj red, Alex. Koja je ovo emocija? Strah. A! Odlično. A koja je ovo emocija? To je umor. Probudi se, Alex. Tu sam. Super. Sljedeća lekcija. Koja je ovo životinja? I kakav zvuk ona pravi? To je pas. I on kaže uf, uf. Sjajno. A ovo? To je kokoška. I kokoška kaže kokota. Bravo. Alex, sada je tvoj red. Koja je ovo životinja i kakav zvuk proizvodi? To je lav. Lav uradi. Odlično. A ova životinja? To je majmun. I majmun radi. Odlično. Sada je tvoj red, Mika. Koja je ovo životinja? To je mačka. I maca kaže? Odlično. A ova životinja? To je krava. A krava kaže? Mu. Sjajno. Svi ste bili odlični. Sljedeća lekcija. Sada je vrijeme za dane u nedelji. Ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, subota i nedelja. Sada je vaš red. Kažite najbrže što možete. Ok, sada ću da kažem dane u nedelji. Ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, subota i nedelja. Bravo. Sada je tvoj red. Ok, sada je moj red. Ponedeljak, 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 ponedeljak i sreda, eto. Ne, Alex, nije tačno. Probaj ponovo. Ok. Ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, subota, nedelja. Sjajno. Da, super. Sada ću ja da kažem dane u nedelji. Ponedeljak, sreda, petak, nedelja. Ne, to nije tačno. Probaj ponovo. Ok, probat ću ponovo. Ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, subota i nedelja. Jej, uspela sam! Sjajno društvo, to bi bilo to za danas. Hajde da se vratimo u autobus. Jej, idemo kući. Pa bilo je zabavno, vreme da pođemo kući. Ćao, vidimo se. Ok, idemo kući. Dobro jutro, deco. Dobrodošli na čas. Zdravo učiteljice. Zdravo učiteljice. Čak imam i dron. Haha, a. Hej, Alex, dronovi nisu dozvoljeni na času. To je opasno. O, izvinite. Nema ga. Vrijeme je za prvu lekciju. Jeste spremni? Da, hajde da učimo. Šta? Učenje? To nije cool. Da, Alex, moramo da učimo. To je veoma važno. Želim da se igram s dronovima. Koje je ovo povrće? Wow, cool. Ne znam. Pogrešno, Alex. To je prelako, brokoli. Svaka čast, Jasone. Koju da izaberem? Koje je ovo povrće? Ne znam. Ne, Alex. Šargarepa. Sjajno, Jasone. A koje je ovo povrće? Au, pa kako to da znam? Pogrešno. Crvena paprika. Odlično. I posljednje? Ne znam. Ne, Alex, molim te skoncentriši se. Posljednji je paradajz. Sjajno, Jasone, ti si me slušao. Hvala učiteljice. Alex, obrati pažnju, upozoravam te prvi put. Prvo upozorenje. Sljedeća lekcija je godišnja doba. Deco, molim vas, slušajte. U redu učiteljice. Koje je ovo godišnje doba? Ne znam. Ne, Alex. Zima. Svaka čast, Jasone, to je zima. Koje je ovo godišnje doba? Ne znam.
Ne, Alex. Proleće. Da, proleće. A koje je ovo? O, ne znam. Alex. Jesen. Bravo, Jasone. I posljednje. Ha? Ne znam. Alex. Leto. Jasone, sve si pogodio. Jej, sve sam pogodio. Alex, ništa nisi pogodio. Izvinjavam se, učiteljica, ali zabavljao sam se sa svim ovim zabavnim stvarima. Ha, ha, ha. Alex, već sam te upozorila, uzet ću ti sve stvari. O ne! Trebao sam biti pažljiv na času. O ne, moje stvari. Upravo je, morao bih da slušam bolje na času. Alex, vratit ću ti sve ove stvari kada počneš da slušaš. Okej, bit ću skoncentrisano danas. Vrijeme je za posljednju lekciju. Koja je ovo boja? To je crvena boja. To je crvena. Jako sam ponosna na vas. A koja je ovo boja? To je plava. To je plava boja. Obojica ste pogodili. A koja je ovo boja? To je zelena. Zelena. Bravo, dečaci. I posljednja boja? I posljednja, narandžasta. I posljednja boja je narandžasta. Obojica ste sve pogodili. Da, sve smo pogodili. Jako je bitno pratiti na času. Tako sam srećan. Izvoli svoje stvari, Alex. Hvala. Molim te, prati na času kao što si danas. Hoću. Jasone, zato što si bio sjajan danas, daću ti jedan poklon. Stvarno? Izvoli, Jasone. Wow, pogledajte ovo društvo. Jasone, jako je važno da slušaš na času. Molim te, samo nastavi tako. Uvek ću da budem pažljiv na času. I vi također, deco. I pretplatite se na moje vlogove. Wow! Počnimo sa lekcijom. Društvo. Oni ne slušaju. Vrijeme da koristim ovo. Evo slušamo. Okej. Konačno, tu ste. Roditelji, prodajemo najsjajnije majice. Link imate u opisu videa. Da, to je zabavna lekcija. Koja je ovo majica? Da, to je rešena misterija majica. Da, to je misterija majica. Da, rešena misterija. A koja je ovo majica? To je igra počinje majica, vidi, na meni je. Igra počinje. Savršeno, igra počinje. Koja je ovo majica? To je detektivska majica. Najcool majica ikad. To je detektivska majica. Da, naša super cool detektiv majica. I posljednja, zapamtite da se uvek smejete. Jako je zdravo. Uvek se smeji. Ja je nosim upravo. Zapamtite da se smijete. Uvek se smej. Vidite kako je prelepa. A koji je ovo proizvod? Pa jastuk, Jastuk. Jastuk. A ovo? maska za telefon Maska za telefon. Maska za telefon. A ovo? Pop grip. i naravno pop grip. Pop grip. Sjajno svi. Zapamtite, možete poručiti ove proizvode na Amazonu. Link je u opisu videa. Pogledajte društvo. Sljedeća lekcija. Yes, Da, Koje je ovo voće? ja ne znam. to je jagoda. Bravo, Jasone. Jagoda. Koje je ovo voće? Ja ne znam. Ananas. Ananas. A ovo? Ne znam. Banana. Bravo, banana. Da, sve sam pogodio. Jej. Alex, ništa nisi pogodio. Da li si učio? Naravno da jesam. Juče sam učio ceo dan. Ok, onda ćemo da uradimo test. Test? Da vidimo da li ste spremni. Jej, test, ja sam spreman. Ok, dajte mi test. Izvoli, Jasone, srećno. Ovo je za mene laganica. Izvoli, Alex. O ne, ne znam ništa. Šta da radim? Da kažem profesorici da ništa nisam učio? O ne, prepisat ću od Jasona. Daj mi da vidim, Jasone. Ha?
Nemoj da varaš, to nije u redu. Šta da radim? Ne znam ništa. Oh. Yes, dobit ću peticu. Vratimo ova nazad. O, neće da se vrati. Vreme je da proverim testove. Ja sam završio učiteljice. Samo da proverim. Jagoda, ananas, banana. Sve tačno, Jasone. Dobio si 5. Jej, jako sam srećan. Daj da proverimo tvoje. Evo, Jagoda, ananas, banana. Alex, kako je ovo moguće? o, sve sam dobro uradio. Samo sekund. Mislim da si varao. Budi iskren. Pa, možda malo. Evo ga. Ok, zato što si bio iskren, dobit ćeš 2 umjesto 1. Okej. Sljedeći put ću da učim i da budem iskren. Hvala što si bio iskren. Hvala vama. Vrijeme je da učimo oblike. Jej! Ej, oblici. Ovo je krug. Krug je okrugao. Ovo je teško. Igraću se. Ha? Ko je napravio taj zvuk? Dobro. Ovo je kvadrat. Kvadrat ima prave uglove. Interesantno. Šta je to? Opet. Ne znam. Ovo je trougao. Trougao ima 3 ugla. Aha, trougao. Ko je to uradio? To nisam bio ja, to je bio Jason. Jasone, jesi to ti bio? Ne učiteljice, ja sam vas slušao. Ok, onda mi reci sve oblike. Krug, kvadrat i trougao. Svaka čast, Jasone, bio si iskren. A ti, Alex, da li si ti pravio zvukove? Ne, nisam ja pravio zvukove. Dobro, onda mi napravi oblike. Oblike? Jagoda? A ne znam. Vidiš, nisi uopšte obraćao pažnju. Alex, od sada me uvek slušaj. I važno je da budeš iskren. Stvarno se izvinjavam. Od danas ću da budem pažljiv i pre svega iskren. Tako treba i vi, deco. Hvala što ste gledali video i obavezno se pretplatite na kanal Jasonovi vlogovi. I pogledajte naše proizvode. Cool! Uvek se smejte! A je za apple, B je za ball i C je za car. Ponavljajte za mnom, deco. Apple, ball, car. Sjajno! A sada hajde da učinimo lekciju mnogo zabavniju. To! Pratite me. Wow! Wow, ovo je tako cool! Da, Danas ću vam pokazivati alfabet sa ogromnim slovima. Wow! Kao ovo slovo A za alfabet. Spremni, momci? Idemo! Slova su nestala. Gdje su sva slova? Recite mi reč sa ovim slovom i onda se vratite. Idemo, Alex, hajde da pronađemo slova. Ajde. Srećno, momci. A je za airplane. Obožavam avione. Uhu. B je za bandage. Izvoli, Alex. Wow. Hvala, Jasone. C je za car. Trkajmo se. 3, 2, Jedan, 1, idemo. Ja sam pobedio. Vidi, slova se već vraćaju. Hajde da nastavimo. D je za door. Ćao, Jasone. Ćao, Alex. Uđi. Hvala. Sada ću da zatvorim vrata. Svaka čast, društvo, otkrivate nove slova. E je za ice. Ćao. Zdravo, mogu da te vidim. F je za... Fudbal. Hajde, Jasone. Da. Wow, baci 5. G je za games. Hajde. Za malo. Izgubio sam. Ja sam pobedio.
H je za helikopter. I je za... Ice. Hajde. J je za džus. Njami. K je za keyboard. L je za lemons. Ukusno. M je za monkey. Majmuni su moje omiljene životinje. N je za notebook. Ja zapisujem sve unutra. I ja. O je za orange. B je za present. Iznenađenje. La. Q je za quiet. Pada kiša. R je za rain. S je za shoes. T je za toothbrush. Pada kiša. U za umbrella. Savršeno. V je za vacuum cleaner. Duplo V za wind. Oh. Wow. X je za X-ray. Mogu li da igram PlayStation? Da. Y je za yes. Hvala. Z je za zebra. Wow. Jej! Svaka čast društvu, skupili ste sva slova. Da. Jej! Skupili smo sva slova. Bravo, Jasone. Uspeli smo. Hvala što ste gledali. Ako se već niste pretplatili, pretplatite se. Hajde, ja čekam. Jeste se pretplatili? Jej, hvala.